vas Kaprenko je 324 sata kako je plaši, a on se plaši od pauka i od monstruma. Tako nešto. I od drugih stvari, ama ćete da vidite ja što radim. A prvo ja da pitam monstrum. Samo da najdem. A inače Trifko rabote dobro. A pre nego što najdem moju facu, bacite jedan veliki like i subscribe. A vidite, ovaj faca idealna. Kosu nećemo da smenjemo. Evo ga, slušam ga. Evo tako ćemo. Eto tako. Čekajte, ne me vidi. Ne mogu sada to da... Ne. Ma šta mi kucaš? Ja ne sam kući, bre. Ćao. Nekad zvoni sada, šta te napravi? Ani, ja sad idem u moj kuću. Evo, idem na moj gornji sprat. Eto me. Ko mi sad zvoni? Šta mi ovo koli? Sutra ćeš da vidiš. Ha. Ljudi kako sam kapre. Sada ćeš da vidiš. Sad ću da te uzmem. Sad ću da te uzmem. Sad ću... Beži. Uhvatimo. Trifko prank! Sad ćeš... Ne. Sad ću sa kalaš. Ako još jedno mi dođeš. Inače ću ti ubiti. Ćao! Gubitnice jedna. Ne. Ide moj novi auto plavija pa. Ide novi auto plavija, ja ću da ga prebijem i da ga ostavim tamo. Biće šokiran na to. Boga mi ljudi, evo. Otvorena mi je kuća. Ljudi. Idem gledat malo tebe. Ne. Samo da gledat TV. Ti utakmice. Fuj. Kako možete gledati utakmice? Gol! Ajde, zabili ste! Gol! Zabili ste gol!
Zabili su gol. Aj, ljudi, zabili su gol. Bože dragi. Ja idem malo van. Ne, samo da ne ode van. Ne, jao, evo ga. Idem malo van na polje. Ja samo idem da kupim nešto baš. O, to je super. Taman ću da ga dočekam. Ne! Šta ovaj me udara sa Lamborghiniju? Evo ljudi. Tu da se sakri. Evo iskupovalo sam se stvari. Ljudi, javit ću vam se kad se vrne. Evo ljudi, čujem auto. Evo ga! Koliki ti crni Porsche. Ovdje ga parkiramo. I to je to. Kako je samo gubitnik. Piše tamo, ja ću te odam. Ja idem malo. Trifko, neko ti je ukrao auto! Ko? Trifko, na meni mi se pričinilo ništa. Nešto mi se pričinilo. Izvini. Ako još jedno me prenkuvaš. On ne čuje auto. Privozam te auto! Gdje mi je auto? Moram naći auto. Ljudi, moram naći auto. Gdje mi je auto? Gdje mi je? Trifko, ja sam vidjela da ti je neko otišao u pumpu sa auto i ne znam šta se je desilo. A je ovo moj auto? Nije. Idemo do pumpe. Eno mog auto. Šta je ovo za moj auto prevrne ljudi? Moj auto. A šta je ovo? Sad ću pobrzo da pegam kući. Šta idem da vrnim, pa ću se. Vrnio sam ga, evo ga. Evo moj zlatnog auto. Puštio sam ga od kuće. Trifko, šta je bilo? Ma ja sam našao auto prevrđen. Ma čekaj, ja samo nešto da se spremim. Moram da otiđem. Evo to se putem. Trifko, jer ti se sviđao prank? Gubiš lični, jer ne znači to hvati. Gdje si išao? Sad ću da te ulovim, sad ću da te ulovim, Gdje si, sad ću da preobenem celu. Kući sam! Sad ćeš da vidiš. Ljudi, jer ste vidjeli ovo? Ne može da uđe u kuću. Ne može, evo vidim te na kamericama. Ljudi, zašto? Evo te na kamericima. Ubitnice, ja se sad selim. Aj, nemoj, izvini.
Sad Ok, ljudi, drugi prank. Evo ga, za malo da me vidi. ja ću da parkiram fino, lepo moje auto. Sada će on da ode da se kupa, ja ću da mu napravim njegovu kuću bombastik. Sajtajk. Krimila od fiksi sajnoj. Ok, odam. Ja idem da se kupam. Ja otvorila garažeta. On otišao da se kupa, ja ću sada da mu napravim bombastik. Što ću da stavim ama nije ovako nego tako. Kao i tako. Moram mu stati đubre da mu stavim. Fontanica! Kao fontanica. Umrećeš se on. Boga mi. O, ja sam završio sa kupanjem. Ljudi, sad da se ubrišem. Opa, idemo ljudi van napolje. Ljudi. Ok, još malo nešto da dodaj. Od ošte on ušte malko izleze. Znači moram da dodam ovija plavih. Moram si namažiti krem. E, gotovo. Evo ljudi, ja sam završio. Šta mi je ovaj haus? Stani, sad ćeš da vidiš. Sad ćeš da vidiš to. Ma kaka Dani, što se dere? Sad ću da vrnem kamere. Nisi bilo, sad ćeš da zaslužiš. Sad ćeš. Ne smiješ da uđeš. Kako si samo gubitnik? Ne smijem li da uđem? Ne smijem li da uđem? Ne smijem da uđem. Ljudi, ja odem sada da spavam. Ćao. Lepo se provedi. Haha. Ljudi, ja sam rekao, idemo da... Tripko, šta radiš tu? Dani, gubiš. I to je bilo to od ovog videa. Sad ćeš da te uhvatim. To je bilo to od ovog videa. Ako vi se svidjelo, naravno da podržite, gledajte, like, subscribe, ja odem da...